CryoSave, jedna od najvećih privatnih banki matičnih ćelija u Evropi, izgubila je prošlog meseca dozvolu za rad i pravo da prikuplja, skladišti, izvozi i uvozi matične ćelije. Na osnovu prijave i dokaza koje je Švajcarskoj agenciji za lekove i medicinska sredstva Swiss Medic podneo beogradski advokat za pravo konkurencije Rastko Petaković, protiv kompanije i menadžmenta je pokrenut postupak jer postoje indicije da je kompanija počinila krivično delo prekršivši švajcarski zakon o transplantaciji u delu koji se odnosi na izveštavanje i saradnju. Sljedeće nedelje nadležnom tužilaštvu u Srbiji biće podnet zahtev da se omogući pristup dokumentaciji o deci i uzorcima njihovih matičnih ćelija, poverenih toj banci matičnih ćelija. O tome u Novom danu govori upravo advokat Rastko Petaković. Dobro jutro i dobrodošli u Novi dan. Koji su posljednji detalji razvoja istrage u Švajcarskoj o ovom slučaju? Poznato je da vi sarađujete po ovom pitanju sa švajcarskim pravosudnim organima. Pa da, od maja meseca kada smo prvi put podneli prijavu, bili smo nekoliko puta kontaktirani od strane švajcarskih organa, od strane Swiss Medica, kao što ste rekli, i Savezne uprave za zdravlje Švajcarske. Isto tako, oni su bili u kontaktu sa Ženevskim kantonalnim tužilaštvom i oni svi zajedno sprovode tu istragu tamo. Mislili smo da je bitno, s obzirom na to da je najveći broj uzoraka već transportovan u poljsku banku Famicord, da obezbedimo da se preostali uzorci koji još nisu transportovani i oni transportuju. Tako da je u poslednjih nedelju dve dana najveći broj aktivnosti bio usmeren upravo ka tom. Dakle, cilj je bio, naravno, dosta je dobra činjenica da je 98-99% uzoraka transportovano već, ali ako ste jedan od roditelja deteta čiji se uzorci dalje nalaze u banci koja više nema dozvolu za rad, to nije nikakva uteha. I zbog toga smo gledali šta da uradimo, kako bismo obezbedili transport i tih preostalih ćelija. S druge strane, iako je naravno čitava ova stvar dobila veliku pažnju u domaćim medijima i u stranim medijima, ne možemo uzeti zdravo za gotovo da su svi roditelji koji su deponovali ćelije svoje dece u toj banci takođe obavešteni o svemu što se dešava. Tako da sledeće nedelje ćemo pokrenuti druge postupke u Srbiji kako bismo obezbedili da svi podaci kojima raspolaže lokalni ogranak te kompanije budu dostavljeni nadležnim organima u Srbiji kako bi svi roditelji bili kontaktirani. To je neki cilj. Pomenuli ste uslove transporta. Kako znate sada, kako možete biti sigurni da će oni biti adekvatno sprovedeni, imajući u vidu da je prošli transport bio sporan upravo zbog temperature na kojoj je vršen? Da. Tu je malo nastala zabuna, pa bi bilo dobro da se razjasni. Dakle, problem koji je nastao, koji je zapravo bio povod za sve ovo što se desilo, je neuspešan transport, dva uzorka, dve porodice, jedna od tih je moja porodica, za potrebe lečenja. To je bio povod za sve ovo što se desilo. Međutim, umeđu vremenu, transport matičnih ćelija iz laboratorija CryoSave-a u laboratorije Famicorda i jedan masovni transport koji je izvršen prema svemu što smo do sada uspeli da otkrijemo na uspešan način. Dakle, to se radi tako što pošaljete odgovarajuće transportne kamione, kombije, preuzmete te uzorke i potom ih transportujete u drugu laboratoriju. Po onome što smo saznali, taj transport konkretan je bio uspešan, ali da li je do kraja uspešan, saznaćemo nakon što kompanija Famicord obavi sve potrebne analize, što očekujemo da će biti gotovo za narednih 3 do 6 meseci. Šta očekujete od domaćih institucija? Vi ste se obratili kabinetu premijerke u ovom slučaju. Kakav ste odgovor dobili? Dobio sam vrlo brz odgovor i vrlo brzu asistenciju Ministarstva spoljnih poslova i ambasade Republike Srbije u Švajcarskoj. Pre toga bih pomenuo da je i Uprava za biomedicinu koja je nadležna za ova pitanja u Srbiji izuzetno brzo reagovala i oduzela dozvolu lokalnoj kompaniji za rad. To je bio prvi slučaj u Evropi da je nakon što je u Švajcarskoj toj kompaniji u matičnoj zemlji, dakle, oduzeta dozvola, da je i u nekoj drugoj zemlji oduzeta dozvola. Tako da to je bila prosto brza i kvalitetna reakcija. Ovo je takođe bila brza i kvalitetna reakcija. Naravno, ostaje da vidimo kako će ta podrška funkcionisati u narednom periodu. Tako da za sad, da, sve je bilo dobro. Mislimo da je važno da se uključe i državni organi. Očekujete brzu reakciju tužilaštva? Pa ne, iskreno ne. Ali ta reakcija ne bi ni trebalo da bude brza. Ovo nije slučaj koji mora da se završi toliko brzo. Ovo je slučaj koji mora da se lepo organizuje i lepo spakuje. U Švajcarskoj je bilo potrebno 2-3 meseca da postupak bude pokrenut. Verovatno će neki takav period biti potreban
urbani u Srbiji. Hajde da podsjetimo koliko je porodica u Srbiji deponovalo matične ćelije u CryoSave banku, koliko je oštećeni i koliko se vama javilo ljudi? Po nekim podacima između 10 i 14.000 uzoraka porodice iz Srbije je skladišteno kod te banke. Nama se javilo konkretno preko 300 porodica, dakle nekde oko 500-600 ljudi koji smatraju da su oštećeni ovim ponašanjem te kompanije. Svaki dan se javljaju novi kako saznaju. Baš iz tog razloga je bitno da se ljudi obaveste o svemu što se desilo kako bi znali da li mogu, da li žele da reaguju i kako bi bili informisani o svemu što se dešava. Ali ste li razmišljali možda o otvaranju udruženja kako bi se lakše taj protok informacija sproveo? Da li imate to u planu? Da, iskreno, za mene je ovo jedan vrlo turbulentan period u životu, zato što nisam očekivao da u toj meri bude intenzivna pažnja javnosti i dosta je teško sa svim roditeljima biti stalno u kontaktu. Kako ja i moji saradnici ne bi bili usko grlo u protoku informacije, ideja je da se u narednom periodu, verovatno u toku naredne nedelje će sve biti poznato, organizuju udruženje roditelja koji bi hteli dobrovoljno da njemu pristupi i onda kroz to udruženje ostvaruju svoje prava. Šta to znači? Koju vrstu sve prava? Pod jedan, to je pravo na informisanje o svemu što se dešava. Pod dva, pravo na podnošenje predstavki i inicijativa lokalnim organima i organima u Švajcarskoj. Pod tri, pravo da dobijete informacije za vašu decu o tome šta je najnoviji razvoj događaja u Švajcarskoj. I pod četiri, ukoliko je to celishodno, da se pokrene tužba, kolektivna tužba protiv te kompanije u Švajcarskoj. Prema svemu što smo do sad mogli da analiziramo, svi ugovori koje su roditelji potpisali predviđaju da je švajcarsko pravo merodavno i da su švajcarski sudovi nadležni za ovo pitanje. Prema tome, postupak verovatno ne može biti vođen u Srbiji, već mora biti u Švajcarskoj. Da bi bio efikasno vođen, vi morate tamo da imate advokati i morate tamo da ga vodite. Vi u ovom slučaju niste samo pravnik, samo advokat koji objašnjava i široj i stručnoj i sveukupnoj javnosti o tome šta se dešava. Vi ste i direktno oštećeni kao pojedinac i kao član sopstvene porodice u ovom slučaju. Možete nam reći kako ste saznali vi za ovo i kako ste se involvirali uopšte u ovu priču? Da, pa prosto za naše potrebe mi smo zamolili, odnosno zahtevali od CryoSave-a u februaru, čak i pre toga, da izda naše ćelije, to se zove medicinski otpust ćelije. Kada smo, otprilike mesec dana kasnije, trebalo da to bude okončeno, mi smo ostali bez bilo kakvih informacija šta se dešava, da bismo od univerziteta koji je trebalo da primi te ćelije dobili informaciju da su one propale u transportu. Mi smo pokušali negde oko mesec dana da dobijemo potrebne informacije o te kompanije i kao i svi roditelji danas koji se toj kompaniji obraćaju, nismo dobili nikakve informacije. Kada se to desilo tako, mi smo proveli neku našu istragu. U sličnom problemu je jedna druga porodica iz Srbije. Dakle, transport dva uzorka je bio neuspešan. Kada smo to otkrili, pokrenuli smo neku našu istragu. U okviru te istrage saznali smo za veliki broj propusta koji ta kompanija vrši, za veliki broj povreda švajcarskog prava koji vrši u Švajcarskoj i onda smo odlučili da u maju mesecu podnesemo i krivičnu prijavu i druge prijave u Švajcarskoj i evo, vrlo brzo smo već u junu obavešteni da je istraga pokrenuta, a u septembru da je istraga okončana tako što je oduzeta dozvola, pokrenuti krivični postupci protiv kompanije, čak su izvršeni i pretresi stanova odgovornih lica. Tako da prosto taj deo priče je zaokružen i sada gledamo samo i mi i druga porodica, verujem i druge porodice koje su nas kontaktirale, kako da iskoristimo sve ovo loše što se desilo za nešto dobro. Kako da sve to što je ispalo loše u nekom trenutku iskoristimo, pod jedan, da se malo javnost bolje edukuje o tome šta znače matične ćelije, za šta ih treba čuvati, šta je to što one nude i šta je to što one obećavaju. I kako? I kako? Do kog ste zaključka došli? Pa
to je proces koji mora da traje. Mislimo da kod nas, nažalost, ni naši organi nisu, ni zdravstvene ustanove nisu se potrudile dovoljno da objasne gde i za šta se sve mogu koristiti matične ćelije. Mi imamo neke sjajne lekare po inostranstvu i u Srbiji koji govori i dobro i loše o tome. Mislim da debata o tome za šta se sve mogu koristiti ili koliko su korisne nije dovoljno sveobuhvatna u našoj zemlji. Juče je bilo jedno od pitanja koje je bilo dosta zanimljivo, a to je da li bih ja ponovo poverio nekoj banci kao što je CryoSave ćelije na čuvanje. Odgovor je definitivno da. Ne bi sigurno bila to ta banka, bila bi neka druga, ali definitivno da, jer kako dani prolaze, tako se završavaju kliničke studije koje pokazuju značajnu efikasnost korišćenja matičnih ćelija u regenerativnoj medicini. I to je prosto neka budućnost koja nije se lako odreći. Kakve su sankcije predviđene za odgovorne u ovom delu? U Švajcarskoj su predviđene, naravno, zatvorska kazna i novčane kazne. U konkretnom slučaju novčane kazne verovatno nisu ni toliko značajne, jer je zbog finansijskih teškoća i zbog ovog oduzimanja dozvole krio se i trenutno u postupku stečaja, odnosno likvidacije u Švajcarskoj, ali mogu i dalje se vode postupci protiv odgovornih lica tamo. U Srbiji je, po nekoj analizi koju smo do sada uradili, relevantno krivično delo prevare za to što je rađeno, zbog toga što su roditelji u Srbiji obaveštavani o tome da su uzorci bezbedno smešteni, da su laboratorijske analize izvršene, a da one nisu bile izvršene. I roditelji su pozivani da plate taj iznos, iako su zapravo dovedeni u zabludu da su laboratorijske analize završene. Smatramo da postoje elementi krivičnog dela prevare, i to težeg oblika prevare, tako da će to biti osnov po kome se oni terete u Srbiji ukoliko tužilaštvo oceni da je to celishodno. I u Srbiji je naravno zaprećena i zatvorska kazna za to krivično delo. Jesu li ostali lokalni ogranci zatvoreni, ne rade više? Zavisi od države do države. U nekim državama jesu, oduzimane su dozvole. Trenutno je velika medijska pažnja prema kompaniji CryoSave okrenuta u Italiji i u Bugarskoj. U Bugarskoj je već pre nekoliko meseci ta kompanija prekinula da radi. U Srbiji od jula je u blokadi, ali taj proces oduzimanja dozvola prosto traje, jer u nekim državama je neophodno da vi imate diplomatsku komunikaciju sa Swiss Medicom, na primjer, kako biste znali pouzdano da kompaniji lokalnoj treba oduzeti dozvolu. Tako da kažem, zavisi od države do države, ali uglavnom, da, uglavnom su joj oduzete dozvole. Šta je sa onim roditeljima kojima su matične ćelije hitno potrebne? Da. Kao što sam rekao, potrebno je sačekati neki period da bi se okončale analize, ali za one roditelje koji iz bilo kog razloga medicinskog imaju potrebu za hitnim medicinskim otpustom ćelija njihovog deteta, neophodno je da se obrati direktno kompaniji Famicord. Ja sam od početka ovog slučaja gotovo nedeljno u komunikaciji sa direktorom te kompanije i imali smo do sada 5-6 porodice koje su nam se obratile sa sličnim zahtevom zato što im je odobreno lečenje u inostranstvu u matičnim ćelijama. Mi smo prosledili njihove podatke kompanije Famicord i dobili smo uveravanja da će oni po nekom ubrzanom postupku da lociraju te ćelije i da ih izdaju i dobili smo informaciju da su oni u 2 ili 3 slučaje do sad u avgustu mesecu to i učinili za one roditelje koji su to od njih zahtevali. Tako da ukoliko postoji još jednom potreba za hitnim otpustom, neka se obrati i toj kompaniji, ukoliko naiđu na bilo kakvu prepreku, neka se obrati i meni. Do sada sam nekoliko takvih zahteva prosledio kompaniji. Hajde da još jednom za sve zainteresovane ponovimo. Šta je zapravo nalaže zvanična procedura i ono što roditelji treba da znaju u korišćenju matičnih ćelija u terapiji? Znači, gde ne sme biti propusta? Kako da znaju da propust nije učinjen? Odlično pitanje. Pod jedan, jako je bitno da razumeju da je prilikom prijema u bolnicu majke neophodno da se dostave laboratorijske analize, to se rade određene serologije krvi, analize majke i ta dokumentacija koja je inače neophodna kada dolazite u bolnicu na porođaj, neophodno je tu laboratorijsku dokumentaciju duplirati i sve te dokumente predati kompaniji kod koje se čuvaju matične ćelije. Nakon toga, nakon što se ćelije predaju, nakon što ih primi banka matičnih ćelija, neophodno je da ona izda sertifikat o tome da je izvršena kvalitativna i kvantitativna analiza uzoraka koji su primljeni.
Moja preporuka je da od te banke zahtevaju što više informacije o tome šta su rezultati i kvalitativne i kvantitativne analize, kako bi bili uvereni u to da je uzorak bezbedan i da je celokupna dokumentacija koja mora da ga prati kompletirana kod te banke. Hvala vam. Mislim da je ovo korisno za sve one koji planiraju dalje da deponuju matične ćelije u banke. Hvala vam na gostovanju. Pratit ćemo naravno ovaj slučaj i dalje. Hvala vam. Bila je to naša tema jutra. Ostanite uz Novi dan.